taj odnos muško-ženski, kakav je zapravo ti zastupaš? Kakav treba bude odnos među muškarca i žene? Pa, mislim, sad ispalo tamo ono, znaš, Zvizdin je prekustio ovo, ono, znaš, to sad. Ali ja sam za to da ovaj, kad mene ljudi pitaju kako ti, ja kažem, vidi, ja moju ženu samo milujem. Ali postoji neprijatno milovanje. Kad je pomilujem pogledom. Naprimer, nešto priča, filozofira ovo, ono, ja ih pogledam, znaš, naprim facu, to je to neprijatno milovanje, ona ovo, shvati koliko ima sati. E sad, tu moram od Novaka da skidam fazone, ona kad priča nešto, a tu je i drugi ljudi, ja ću se smeškam, isto ko Novak. Ali ukapirat će ona koliko ima, ja ću se smeškam, a posle kući ćemo da vidimo. Da. Dobro, ali znači tu nema nikakvog nasilja. Ne. Naravno. Ja dobro me vađi. Znaš, kad moja žena, na primjer, ja sećam u početku, moja žena tako nešto filozofira ovo. Ja odmah njoj kažem, reko, vidi, ako ima negde bolje, ti idi. Ali ovakvog muža nigde ne možda nađeš. Ja sam najbolji. Ako ima negde bolje, slobodno idi. Evo, ja sam 23-4 godine s njom u braku, još nije otišla. Zašto? Jer nema bolje. Tako da...